Festival epske naučne fantastike u Somboru. Meni malo sad festik ne radi baš kako bi trebalo, u stvari možda i radi, nebitno. Kao što ćete imati prilike da vidite po ovim snimcima što sam ja uredno snimala, proteklo je super i mislim proteći će super pošto će da traje još jedan dan kada mi nećemo biti tu. Ali eto, ovo što smo tu, imali smo prilike da čujemo Ivana Brankovića, Dimitrija Stevanovića. Oni su tu, evo, hoće da se snimaju. Ovde nama mnogo lepo. Imamo i bazen prazana, kad smo dobri čak nam daju da se kupamo u bazenu. Možda, ne daju nam sve. Ne daju nam baš sve. Da, i Nebojša Petković koji je tragom nestao, tu negde nestao. Idemo potrebu za Nebojšom. Da, i Bojana je tu koja nam je pokazala svoje mačeve i svoje rekvizite i deca upravo sa njom crtaju, prave, rade i ona je glavni animator što se toga tiče. No, da vam ja sad tu ne bi mnogo pričala i bila dosadna, samo ću vas uputiti na dalje snimke koje ćete imati prilike da lepo vidite sa festivala. Ćao! Moja trilogija praktično zove Poslednji grad, to je ime cele trilogije. Prva nosi naziv Potraga, druga Rata, treća Izdaja. Izašla je u nekom periodu od 2015. do prošle godine, 2016. za sajam knjiga u Beogradu izašao poslednji deo. Pre toga sam izdavao za neku manju izdavačku kuću i onda je praktično uređeno da je izdanje tog prvog dela u mnogo boljoj formi i zaista sve bolje uređeno u Porto Librisu, tako da praktično to računam kao jedino validno izdanje. Ukratko ću reći, neću da vas mnogo gušim oko svega toga, malo smo i popričali, neki ih znaju, neki su čitali. Otprilike to je mešavina žanrova, iako se vodi kao epska fantastika, reći ću iz kojih razloga, ali generalno to je neka postapokaliptična fantastika, dešava se na teritoriji, našim teritorijama, u nekoj bliskoj budućnosti, 50-60 godina od nekog sadašnjeg civilizacijskog trenutka, posle neodređenog u smislu perioda velikog rata koji je devastirao praktično civilizaciju i sve na neke primitivne okvire i ona se praktično vratila u neke srednjovekovne okvire i zato je ceo taj milje srednjovekovni, ljudi su se vratili starim zamkovima, utvrđenjima, ti preživjeli ljudi, preostali ljudi tog vremena. Ili što na kompjuteru i ostali su tu. Kako je vreme počelo da se menja, imam rođenog brata koji se inače bavi kovanjem, kovač čovjek, tako da i pravi odluke. I onda smo igrali isto i društvenu igru koja se zove Dungeons and Dragons, verujem da vam je poznato Tamnice i zmajevi. I onda sve te stvari koje smo proživjeli kroz taj roleplay, hteli smo da vidimo u praksi, naravno, to dolazi do dosta idiotizama, gde kao, da vidimo da li je ovo moguće, da li čovjek može u oklopu da pliva u reci, tako neke gluposti, i onda, naravno, preko interneta smo našli tutoriale kako se pravi verižnice i neki oklopi, isporupavali sve te ludosti, uključujući i vatromet kao magiju. A onda smo umeđu vremenu počeli malo ozbiljno da pravimo to, u stvari imali malo veći istorijski osvrt, pošto određenija, da ne kažem, estetika i stvari, dođe i do jednog trenutka zasićenja, pa onda tražiš prave istorijske izvore da vidiš kakvi su bili ti ljudi, kako su živjeli. Onda smo napravili neko viteško udruženje, to je ljubitelja fantastike i istorije iz srednjeg veka. Umeđu vremenu, cela ta priča je trebala da ima neku potporu, neki komiks. I sad, da to ne bi bilo ok. Sa mojim mačom su se svi živi slikali, deca i odrasli, ceo dan. Međutim, u tom momentu su se dešavali protesti ljudi koji su jednostavno bili nezadovoljni izborima i koji su glasali za opoziciju. Neki ljudi su organizovano išli, neki su dolazili iz drugih stranaka. Između ostalog, ova deveta u sredini, se slučajno tu zategla, jer ja nisam imala nijedan autobus, niti prevoz do Vitez Festa. I pošto je protest počinje u 12 sati,
ja sam došla sam sama i prolazila sam i ja sam se priključila koloni i mene su to uslikali. I to je bilo šerovano svuda, po Twitteru, po društvenim mrežama i jednostavno ljudima je to postalo hit, da kažem, fotografija. Tako da, bukvalno u jednom momentu se deca slikaju sa vašim oružjem, u sledećem momentu koji protest. Znači,